Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro, Srbijo. Ivan Ivanov, moj kolega, lep, mladi, perspektivan, kao glumac, kao voditelj, kao novinar i kao neko ko će vam danas vratiti osmeh na lice, ali u to sam 100% sigurna. E sad, pošto mi je njega ovako lepo nahvalila, odmah da vam kažem da pored njega imamo sjajnog gosta, koji je sve to plus jedan. Zašto? Zato što je malo mlađi, zato što je malo uspešan, lepši, mlađi, uspešniji. I moramo da kažemo, ja te volim, ali činjenice su činjenice. Aleksandar Jovičić, dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro, hvala na pozivu. Kao predsednik opštine Palilula, a ja mislim da si ti najmlađi predsednik opštine u našem gradu. A možda i u istoriji. U gradu da, zasigurno, ali u Srbiji nisam. Ima i mlađi od tebe. Da, kada sam izabran, mislim da sam bio najmlađi. Međutim, politika i strategija Srpske napredne stranke jeste da se daje šansa mladima i voleo bih da što više mladih ljudi imamo na veoma odgovornim, naravno, pozicijama, jer je to energija koju treba iskoristiti. Za tebe i mene je kasno, Ivane, odmah da znaš. Ja prelazim u srednjake ove godine, u teškaše. Teškaše. 40 godina, mada s obzirom da sam glumac i kao i mlad voditelj, za glumci uvek kažu, evo, kaže... Da mlad glumac do 45. Mlad glumac, da, Nikola Đuričko. Jeste. Znaš kako govori... On je stalno govorio kako stalno govore da je on mlad. Koleginica Nataša sa jedne druge televizije bila je udata za Srđana Timarova i kako kaže, on je mlađi glumac, a ja sam starija prvorotka. Gde je tu pravda? To je to. Aco, imali ste jako lepe akcije u poslednjih godinu dana na opštini Palilula. Poslednje što smo imali priliku da gledamo nas je zaintrigiralo jeste... podela kolica za sve one, kolica za bebe, za sve one koji će uskoro imati bebu ili koji imaju svežu prinovu u porodici. Kako je prošlo? Videli smo ono što smo imali priliku da vidimo, bilo je jako simpatično i lepo. Zaista je lepo prošlo i gradonačelnik Beograda, gospodin Radojičić, je prisustvovao tom događaju i poslali smo jaku i snažnu poruku koliko je važan natalitet u našoj zemlji, koliko je važno da pratimo politiku vlade i politiku predsednika Srbije Aleksandra Vučića, koji govori o tome da je neophodno da nas ima što više, jer sve ovo što radimo u ekonomskom smislu i što otvaramo vrata prema svetu naše zemlje i što ulažemo u fabrike, otvaramo nova radna mesta, ima suštinu samo ukoliko nas bude u narednih 30 ili 40 godina. Što se tiče opštine Palula, mi svake godine, već 3 godine za redom, darujemo bebi kolica za sve roditelje, odnosno novorođene bebe. Ove godine očekujemo 1500 kolica da ćemo podijeliti, što govori u statistici da nam se natalitet na opštini povećava. I volio bih iz godine u godinu da taj broj raste. Naravno da imamo podršku i grada Beograda i ono što očekujem u toku godine da proširimo naš program prema najmlađim sugrađanima, obzirom da nam je ta, rekao bih, vrsta politike veoma važna u budućnosti. Takođe, brinemo o najstarijim sugrađanima i već posle ovog gostovanja ispratit ćemo na teritoriji naše opštine oko 350 penzionera koji polaze na izlet. Tačno, ljudi iz opštine, takođe članovi veća, s njima će provesti dan gde ćemo od njih dobijati veoma važne informacije šta je to još neophodno uraditi. Slušamo i treća doba, to su ljudi koji su prošli dosta toga, prošli veoma teška vremena, iskustvo koje oni imaju je neprocenjivo i meni je zaista čast da sa njima provodim vreme i da dobijamo i upijamo informacije. Oni nam uvek daju, rekao bih, dobre usmerenja gde da kanališemo našu energiju i na koji način da utrošimo novac, obzirom da je budžet opštine Palula 2019. rekordan od kako, rekao bih, postoji možda lokalna samouprava, to je gradska opština. I s tim u vezi želim da se zahvalim svim predstavnicima grada Beograda zbog toga, jer mislim da ćemo na ovaj način podići kvalitet života što je u domenu opštine, odnosno naših ingerencija. Ali ono što je takođe važno gde mi razgovaramo sa ljudima i razgovaramo sa predstavnicima grada, to je da povećamo ingerencije i da se izborimo za toliko dugo obećanu i obećavanu decentralizaciju Beograda, jer je to važno. Važno je da možemo da rešavamo probleme, svakodnevne probleme naših građana, to je i 50 i 200 metara cevovoda, i da menjamo azbestne cevi, i da pokušamo da unapredimo infrastrukturu da više nemamo rupe. Ne znam tačno u kojoj opštini je gospodin Šabić pao. Ako je na Palilu, ja mu se izvinjam. Međutim, žao mi je što zbog takvog jednog incidenta i želim brzo oporavak gospodinu Šabiću, opozicija je pokušala da od toga napravi ne znam nija šta. Valjda im je sada, pošto je gospodin Šabić rekao da se saplovi da nema niko veze sa tim njegovim povredama, valjda im je sada izbijen adut, odnosno program iz ruku.
I ja sam se nasmejao. Program. Njima je to bio program. A gospodinu, ili rekao bi tajkunu Đilasu, Jeremiću i Bošku Obradoviću, ovo je bio program i to građani Srbije moraju da znaju. Oni su na ovome hteli narednih 10, 15, 20 dana ili do tog, ne znam, nija 13. aprila koji pominju, koji je simboličan jer je tada Beograd, rekao bih, od nacista okupiran u onoj pravoj reči. Tako da to su valjda njihovi programi koji su oni iznosili građanima. Ali ja želim da kažem jednu drugu stvar. Kada ste vi njih čuli, evo gospodo, kada ste vi njih čuli da su održali jednu konferenciju za štampu gdje su ponudili ovom narodu, našem narodu, svima nama, nešto što će doneti dobro ovoj zemlji? Ja mogu da ti kažem da sam pratila konferencije i šta su pričali, ali ajde da se vratimo na dnevno aktualne teme. Imali smo obeležavanje 20 godina od bombardovanja. Imali smo periode u godinu, generalno mart nam je sa mnogo nekih datuma koje se obeležavaju. Ulazimo sad i u april, 16. april je dan Beograda, obeležavamo i taj praznik. Ja sam sigurna da vi napalili sve to redno pratite. Tačno. I iz dana u dan, iz datuma u datum, sve je pokriveno. Pratimo, podržavamo što se tiče i naravno da smo se i oglasili što se tiče obeležavanja dana NATO bombarde. Ono što je važno, a to je da možda možemo neke stvari oprostiti, ali nikada nećemo zaboraviti. Ja sam više puta govorio ovdje kod vas da sam dete koje je došlo iz jedne ratne zone, iz Srebrenice, i kad dođete u Beograd, kad dođete u vašu zemlju, posle nekoliko godina opet vas sačeka neko ratno dejstvo. Zato sam govorio o tome koliko je važno da više nikada ne ulazimo u ratove. Da više ne izgubimo nikada ni jednoga čoveka. Da pregovaramo, da razgovaramo, da se borimo diplomatijom, da povratimo nešto što je naše ili da sačuvamo što više možemo. Da nemamo huškanja oružjem kao što vidite da sa druge strane huškaju u sobstvenoj zemlji, da će doći ako dođe do izbora do nekih nemira, ubistava ili ne znam nija čega. To nisu poruke koje nama trebaju. Mi želimo mir, stabilnost, da se takmičimo u ekonomiji, da vidimo kako ovu našu zemlju da podignemo, da obezbedimo dobre uslove za život generacijama koje dolaze. To je ono što želim za svoje dete, to je ono što želim za nove generacije koje dolaze u našoj zemlji. I svakoga dana se borimo. Danas će u Zrenjaninu biti postavljen kamen temeljac za jednu od značajnih fabrika za taj region. Također vidjeli ste proteklih dana gdje su se sve otvarale fabrike i koliko uloženo energije i truda da pre svega promenimo lice naše zemlje prema eksternim faktorima, odnosno međunarodnom faktoru i rekao bih Evropskoj uniji i svima ostalima, i koliko je važno da sačuvamo taj mir i stabilnost. I zato još jedan put ponavljam da se uzdržimo od bilo kakvih izjava koje su nepromišljene, koje dižu tenziju, nego da se takmičimo u tome ko će više da radi i ko će bolji program da ponudi da bismo imali stabilniju i bolju ekonomsku situaciju. Koliko smo razvijeni i koliko nam je dobro, negde najbolji parametri su, to svi kažu u Evropi i uopšte u svetu, jeste na kom nam je nivou kultura, održivost u kulturi, tradicija, folklor i tako dalje. Ono što se vi zasigurno borite na opštini, a to je jedan od, moram priznam, usamljen primjer u Beogradu, jeste ustanova kulture Palilula, odnosno Vlado Divljan, koja već dve ili tri godine potpuno besplatno daruje kulturu i predstave svoje. Ja uvek sam nekako potaknut kulturom da pričamo o tome, a ovo jeste jedan dobar primjer. Kako to sve funkcioniše? Koliko, to je jedini primjer da se građani bore da dođu do karte. Pritom, konstantno se rade predstave, nema da prazni dana. Tako je, i dečija scena, i večernja scena. Sad imate nešto novo, to je vezano za filmske projekcije. Pa, Biser Palilule, između ostalog, jeste naša ustanova kulture Vlada Divljan, koja nudi bogat sadržaj, razne manifestacije koje pravimo tokom godine za naše sugrađane i potpuno su besplatne. Ja bih pozvao moje sugrađane sa teritorije opštine Palilula da se obrate ili u opštini ili u samoj ustanovi i da dobiju jedan prospekt šta je to što mi nudimo u vidu besplatnih predstava, pozorišnih, znači predstava, bioskopskog repertoara, predstava za decu, besplatne predstave za najstarije sugrađane, a također za decu, ono što nudimo. To su stvari koje mi želimo da nastavimo i izdvajamo novac iz budžeta da bismo privukli da ljudi dođu, ako nemaju, mislim, simbolična jeste cena, ali opet ja sam svestan da ljudi teško žive i da mi kao gradska opština treba da im ponudimo jedan, rekao bih, dobar program koji će biti besplatan. I mi ćemo to nastaviti da radimo u budućnosti. Vi ste rekli da imamo jedan novi program, to jeste, a to je jedna sala koju smo
kao jedna brownfield investicija koju smo renovirali i potpuno adaptirali, da ima 40 mesta, ne više, obzirom da imamo ovu veliku koja ima 450 mesta. Tu možete da naručite film, bilo koji koji je sada aktuelan, i da gledate sa vašim društvom. Zove se, znači, Naruči i gledaj. Gde ćete imati potpunu privatnost sa svojim društvom, da li proslavite rođendan ili jednostavno želite da počastite, izvedete neko vaše društvo u bioskop, to možete da uradite kod nas. I to je možda po uzoru na nešto što imate u Parizu. Nekada je to bilo, malo pre smo razgovarali u Beogradu. Da, mali odoni nekada mogu da se... Tačno, ali evo, mi to želimo da vratimo, tu neku tradiciju. Koliko će to zaživeti, vidjet ćemo, ali u svakom slučaju ta će sala biti korisna i za razne prezentacije, za razne predavanje i sve ono što može da se radi u ustanovi kulture. Rekao bih još jedan put, pozvao bih sve da dođu, da provere šta je to što nudimo i da se svi zajedno družimo. Ali iskoristio bih priliku da najavim još nešto, evo u jedan minut, što se tiče naše opštine. Kao što sam rekao, sada ćemo ispratiti naše najstarije sugrađane na izlet. Takođe, ono što očekujemo i razgovaramo svaki dan, juče smo imali razgovor u Skupštini grada, to je da će otpočeti izgradnja tog famoznog i čuvenog našeg doma zdravlja u Borči, ali otpočeće. I borit ću se da to zaista krene sa izgradnjom, jer smatram da je to važno za građane Leve Vole. Koji je rok? Generalno, ja nemam ni blage predstave. Što se tiče izgradnje, to može veoma brzo se završiti u nekih godinu i po dana. Mene više zabrinjava što čekamo 3 godine sa izgradnjom, ali to će se promeniti. Moramo dati više energije. Kad se startuje, onda ne treba više energije. Ali zašto? Razumem ja i birokratske procedure, jer imate veoma komplikovanu situaciju, i to ne samo u smislu ovog projekta, nego ljudi u sferi privatnog života, a i u sferi drugih investicija, to je katastar, imovina, nerešena imovina i tako dalje, što vučemo još od 40. godina prošlog veka. I to su sve stvari sa kojima se mi suočavamo. Ali znate, treba vreme da biste ispravili i postavili jedan sistem koji će posle funkcionisati bez obzira ko da vodi grad, bez obzira imaće jedna dinamika i jedan sistem koje će se svi pridržavati u budućnosti. To je ono što mi želimo da nametnemo u narednom periodu. Pored ove decentralizacije o kojoj sam govorio, jer u razgovorima sa predstavnicima opština mislim da je važno da postignemo decentralizaciju Beograda u 2019. godini, da se opštinama vrati nešto više nadležnosti, da bismo mogli da se bavimo sa realnim problemima i da rešavamo realne probleme svakodnevnice svakog građanina. A zdravstvo je svakako realan problem. Sa zdravstvom smo počeli... Nemoj, molim te da ga diraš u zdravstvo, ima da se odužimo do podne. To je osnova za dobri kvalitetan život. Moram da te pitam kratko samo. Opštine generalno kao institucije upućuju svoje građane na svoje sajtove, tamo mogu da pronađu sve osobe u trećem dobu i dragi penzioneri i stara lica. Nisu uvek u mogućnosti da budu, da kažemo, u tom smislu obrazovani do te mere da mogu da uđu na sajt, nađu sve što im je potrebno. Vi sa njima komunicirate jedan na jedan, meni je to jako drago, pa bih voljela da kažeš na koju stranu i gde konkretno da se obrate kad su zainteresovani za izlete, za sve neke akcije i planove koje imate. Tačno, ono što smo mi uveli kao praksu, to je da se mi njima obraćamo SMS porukama za sve ono što opština nudi. Mi smo pre svega servis građana i ja želim da se to nastavi i da to bude jedna poruka svima, da smo mi servis našim sugrađanima i da na osnovu toga ocenjuju koliko dobro ili loše radimo. Znači, SMS poruke koje im šaljamo redovno takođe u mesnim zajednicama mogu da provere šta je to što nudimo, da dođu u opštinu ili ustanovu kulture, ako govorimo o repertoarima, šta je to što nudimo za njih. Takođe, ono što možda naši sugrađani najstariji ne znaju, a to je da imamo paulovsku karticu. Svaki, ali to nije samo za penzionere, to je za sve građane teritorije naše opštine, sa paulovskom karticom imate u preko 50 kompanija popuste od 10 do 30%. Širok je spektar, da ne nabrajam. Ali olakšice u kupovini svakako jesu. Čak imamo i sa određenim marketima, tehnički pregled, ako govorimo o automobilima, za žene naravno saloni lepote. Imamo dosta toga. I zdravstveni pregledi za... I zdravstveni. Čak imamo fonde. Ali to je, imamo i određene, rekao bih, medicinske kuće koje su nam se prijavile da žele da daju popuste. Tako da kada saberete na nekom mesečnom ili dvomesečnom nivou, to je jedna ušteda i to je simbolika, ali znači. Znači, pre svega trebalo je obići preko 100-150 kompanija da bi 50 ili 60 potpisalo sa vama o sporazum o saradnji gdje biste vi dali popust. Ali ono što je tako bitno, to je da ovu paulovsku karticu mogu koristiti, znači, svi građani
teritorije naše opštine koji je naravno podignu. Ne samo naši najstariji sugrađani, ali mislim da su naši najstariji sugrađani najdisciplinovaniji i da će oni sigurno doći. Mada da ti kažem kako odmiče ovaj razgovor, sve mi je jači utisak da će Ivan da se vrati na Palilulu. Ako ni zbog čega, zbog zdravstvene zaštite. I olakšicu u lečenju. Aleksandre, veliko hvala za ovo jutro. I u ime gledalaca Happy televizije. I sa Palilule i van Palilule. I van Palilule. Da ljudi čuju šta sve može i gde može, možda im se neka ideja. Možda neka ideja se prenese na druge akcije koje su zaista dobre, plemenite i što je to možda i poruka da svi bavimo se onim što nam je posao, a to je da budemo servis našim sugrađanima. Hvala puno još jednom. Mi nastavljamo najvažnijim vestima.